prosto nismo zaštitili taj logo. Pošto sam otišao u Zavod za intelektualnu svojinu da kao konačno to predam da zaštitim, posle, ne znam, 14 dana mene žena zove i kao, pa da smo odbijeni za to. Kako, šta mi? Onda dolazim tamo da vidim o čemu se radi, pogledam ime i prezime gospodina. Vrlo brzo sam ja skonto da ta njegova zarad svih nas se tu nešto iza krije i ništa, tu smo oni i ja seli. Kad neko može to da uradi, ono, ko zna na šta je spreman. Znači, očigledno je bilo da je on tražio lovu za taj logo koji, evo, iskreno ti kažem do tad, a stvarno je bila samo želja, ideja, nikakav profitabilan biznis. Tad se probudio u nama taj neki inat da kao sad ćemo da vratimo ono što je naše. Platili smo mu 32.500 eura. Da. Ja sam čak, eto, koliko je poverenje među nama bilo, jer ja sam na sebe prebacio ceo logo i onda sam njemu tražio još 100.000. Šalim se.